čučavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote. A kad sam već bio tu da bacim par, gle stakla dole, a ljude smatruju za robove, spremi koplje reptila da probodem. Jedan ti mater da ti je ni migavac ni materine, koja je tvoja traka, nabijem te na opa, može, dobio sam amigos, pogledao stava par ulica, sati 44, evo je peta, ne radim sve na broje, jebi ga, challenge je. Snim to challenge. To je tema videa. Challenge je glupa reč. Tema videa je da iscedimo bateriju. Nisam pedale okretao kad sam prelazio most. Kad sam se vraćao ni u jednom trenutku. Bilo mi je mehanički ono kao da krenem pa da okrenem pola. I onda se sjetim, ne, samo gas, samo petica. Drži se teme. Znači kad se dobiju te kratki znaju da budu onako neprijatno. Možda to ne bude ovaj put slučaj. Dok vidiš da je kratka, ono, ma misliš lagano ćeš, brzo ćeš i ono se nešto zakomplikuje. Mislim, tako meni je obično bivalo. E sad samo da vidim, ja kada. Preključe sam ovde negde probušio gumu. Išao sam ovako ovde, ovde. Hvala ti. I onda sam prošao ovo ovde. I išao sam ovim putem tu. I onda umjesto desno išao sam vamo levo pored rampe. I samo se odjednom izduvala. Tamo sam stao, pričao s jednim kolegom i onda se izduvala. Šestnaest minuta ranije dostavljeno. Tačnije bit će, dok stinom do potkrovlja. Dobro večer. Izvolite. Prijatno želim. Ćao. Ali ja sam gledala od 15. do 17. To vam sam hteo da napravim. Vrati se, nije dobro vidio, mada nije uhvatio. Htio sam da napravim tamo nail ove sličicu za video. Svega toga, pravo, nije morao. Imamo sličicu za video. Dobili smo privat pizzeriju. Ajmo. Pizze su spremne. 2.24. Jedan ti mater da ti je ni migavac ni materine, koja je tvoja traka, nabijem te na gledam ga i znam šta ću raditi, te bilčina mutava. Hvala lepo. Boje se kamere ko đavo od krsta, samo što to nije pomagalo onom liku u Opelu, koji je teški debit. Sva četiri da upali, da se izvini, da podigne ruku, ništa.
dijagonalu preko pune presječe lik. Jebo mamu, retardiram. Iz leve trake u desku, bez ičega, samo cap. Linija vodilja s bogom. To se dešava tu 1000 puta kad vozim auto isto. Bukvalno isto to rade, isto. Sateraju te taj irić je gore i možeš da ga kuvaš. Tako, strogo, strogo vam napominjem. Gledajte sve. Zamišljajte da vozite R1 Yamahu i da morate da predvidite 7 do 10 poteza u napred. Sve gledajte. Jer niko od njih ne gleda. Bukvalno niko. Niti se trudi da gleda. Zadnji put se uveravao kad je Tito vodio Jovanku Kosjerić na piknik. Leta gospodnjeg. 64. kad su išli prvi put da piknikuju. Svako ima neka svoja pravila saobraćaja, svi nešto znaju, što ostali učesnici ne znaju i samo vidiš lete, brate, glave, jedna pulje, naopako, non stop čukanja neka, jo. Zašto to tako, aj zašto? Aj nek se neko zapita zbog čega se to dešava. Zato što su ljudi nemar, ne zanima ih. On vozi, on ima svoju volu. Kažem, ja vozi, znači to mi se dešava mnogo puta, pitam čoveka, ja pitam, druže, jesi ti normalan? Kažem, šta je problem, ja vozim svoju vožnju. Da, druže, voziš svoju vožnju, ali tom svojom vožnjom ugrožavaš druge učesnike u saobraćaju. To je problem. U tom zecu leži grm. Halo. Dobro večer, na adresi sam. Dobro večer, ovo se vozim. Leži, hvala vam. Mislim sam da će biti kroz prozor, kaže kajka, evo silazi. Bravo, izvoli. Hvala ti. Prijetno želim. Možeš? Hvala, mogu. Da ti zatvorim vrata. Ajde, ti bude lakše. Ajde. Hvala. Bravo. Ja ne mogu da vam opišem koliko volim kad vidim iskreno nasmejane i srećne ljude. Znači, ja postavljam zadovoljstvo kad im donesem. Ta interakcija, to je nešto prelepo. Sad malo glupo reći, ali hrani me sreća i radost drugih ljudi, jer sam i sam srećan i radost. Opa, slučajno. Ali to je to istina. A Bogu hvala za sve. I slava Gospodu. Idemo dalje. O, sad... Već ta dilema, da li na ovoj raskrsnici skrenuti levo ili otići pravo. Neko voli da idem, zove da se ulice, pa da uđe u centar, a neko da... E, to je ta ulica. Ako odeš pravo pa levo, dođeš iz ove ulice. Imaš prednost na glavnom sekundu, samo vozi, vidi. Kad ćete više naučiti pravila saobraćaja? Aman. A ja ako ne znam na kom se putu nalazi, ni to nije problem. Pogledaj dakle ti dolazi taj auto i vidiš mu, stop znak. I ako nije stop znak okrenut ka tebi, vidiš, oblik. Jedan jedini je takav, nema drugi. Vidiš da jutro se budi bez nas. Zato me krivi samo gde neću ja. Da sam da vam pokažem ovu ulicu koja se radi 700 godina pre nove ere, nikada da je završen, nikada da je otvoren. Ulica Zlatne grede. Mislim da je kao i svi drugi ti projekti probila, naravno podzemna garaža prosim. Probila je termin 1/1. Dobro večer želim.
Kad je istekao rok da se ova ulica pusti, da se ovi radovi završe? Ja mislim 2007. godine, ako bude tu, to... Mar 2025. da bude ovaj krug. Ja sam iz 2005. Aha, kompletno sve. Pa samo ovo. Zato što znam, ona... zato što znam da ova podzemna garaža baš debelo zagazila u minus. Tamo kod pozorišta ste stali. Da, ova Modene i ovo dole, ovo podzemno. U Modene su stali, a... Stali su, ne radi? Ne radi. A ona se završava tamo kod veće. Au. Jel to jedan te isti izvršava radove ili ima više različitih koji su na projektu tamo? Ne. Ja sam video Put Invest uglavnom. Ja mislim da jedan isti. A ovde su kao obustavili zato što se sleže ta Nurđićeva palata itd. itd. To je kao izgovor. Pa to je centar, bre. Pa da. Tu su stali sa radovima. Sleže se palata? Tako su rekli. Da, bre, to treba šipove da probijaju. Aj, jao. Nemam pojma šta će biti. A i ovo isto po znakom pitanja. Da, i ovde isto, baš dosta stvari nedostaje. Ustavili sam radove zbog loše ugradnje kocke. A kako se pokazalo kad su bili oni pljuskovi? Je li bilo plivanje? Ne, još nije bio pravi pljusak. Još nije pravi, ali ja nekako mislim da će da bude. Da će bude neko plivanje radova. Neće, baš je dobro vidio, lepo smrdi uveć ovako. Ja znam, pošto noću radim ovde, pa onda kad obićem krug, bar ima onaj miris, vidi onaj zadah. Nisi stavili sifone brko tamo u one slivnike i sada sifoni su naručeni posebno da se naprave. Sifoni oni se na kraju stavljaju. Pa da. I tako da lepo me liši, znaš, uveče ovo kad sediš ovde, evo bajka. A znaš ko može da pliva? Može da pliva onaj tamo deo ulice. Skerličeve, ali tamo oni koji su u dnu... To nisam gledao, taj deo Skerličeve, taj potez nisam gledao, kakav su napravili nagib. Ove ulice su digli za pola metra, dobro. Sad sva ta atmosferska voda, kad bude onaj pravi pljusak, znači da imaš ovako vode sa dozidova. Dobro. Znači može da se sjuri tamo na njih i sad su spojili kanalizaciju ovu odavde sa onom tamo, što nekad nije bilo, u bolicu ovde o luke. U atmosferskoj može da se desi da to atmosferska ne može da primi. Ju. Tamo onima koji su... Da, faktički tih pola metra, ono, i taj potez tu. Granici, čak su dobijali vodu, e sad... Kakvi su to doktori, ja ne verujem. Ne, vidi, to je plan. Nerealno. To znači da će restoran i ovi tu da plivaju. Neće, ako se... neće, fiš nije plivo. Nije fiš plivo? Da, on je malo uzviš. Ovo je tu kuće, ovako. Ti koji su tamo ovaj... Ja, da, na raskrsnici tu. Da. Ne, neće na raskrsnici, nego... Evo ti ova kapija ovdje. Ova kapija tamo, i sada ti u dnu još imaš 50 metara, imaš kuće levo i desno. Da, sad razumem. Sad razumem. Ovo je niže, znaš, sad to još nije bilo ono pravo. Da, bili su neki kao pokušaj, neki pokušaj su bili. Ide možda se provozam da pogledam kako to izgleda. To je ništa. Hvala ljudi, hvala vam. A Brka je sarkastičan, znači kaže, ej, pazi da ne pogireš. Njega znam, on tu radi baš dugo. Čuo je i bagere i stalno tu sedi. Baš je onako sarkastičan, što kaže. Oni kad sediš noću, kad krenem da miriše. Kao iz bajke. Uf, gleda ovo što su radili. Da, to je ta ideja, to je taj pot. Ma da, tu kad zvekne. Biće plivanje. Dobro kaže Brka, jedino što je rekao da nije sarkazam, to je taj stariji čovjek sa leve strane. Sve se to radi planski. Ne, sve je to urađeno planski. Da, to i ja isto mislim. Bukvalno delim mišljenje s tim čovjekom. Jako inteligentan čovjek, kakav nivo sarkazma ima, znači, svaka čast. E, ajde vidimo. Kako izgleda ovo? Ma da, ovde još uvijek ima kamenj. Ovo sve kamenj. Kojim jezikom pričaš? Mutavi. Provalite to. Ta prva ulica iz koje sam došao, se zove. Sad dok čekam dostavu, sad ja to kružim, kao nešto pecam. Ali, sad... Ta prva ulica iz koje sam došao, ta se ulica zove Zlatne grede. Ova sad iz koje sam izašao zove se Skerlićeva. I sad ću vas vodim, znači ovo je strogi centar grada. Obratite pažnju, mislim da je i ovaj deo pod nekim radovima. I mislim da je ovde što šta još zatvoreno. Ili je bar bilo pre par nedelja. Sad ću da pogledam.
da budem 100% siguran. Evo, šta sam rekao. Evo, radovi ovde. I radio se potez. Znači, ovo se radi. To tu. Onaj potez tamo je bio zatvoren. I mislim, deo ovde. Ako se ne varam. Nešto malo je bilo ovde samo. Nešto kratko. Koja je poenta? Toliko stvari su počeli i iznova počinju, a ništa ne završavaju, samo peru lovu. Kaže, navodno, kula se kao slegla, kao to je razlog zbog čega nisu nastali tamo modene, ona podzemna garaža. Sad ću otići do tamo da vam pokažem to da vidite. Šta sam ja rekao, Put Invest, tamo piše Ino Bačka, e, to je taj deo, to sve, to je ta podzemna garaža. Evo, to je sve ovde. Sad ne znam da li ćemo moći da snimim taj gornji deo, ali uopšte nije ni bitno, bitno da su ustavili radove. Ovo je čovjek crta nešto. Gledao sam još nekoliko puta, sad ću pogledam ponovno. Kako je lijepa ova slika. Cala kočom višem, sav teret sa sebe skidam, sam sa sobom pijem fuka, sviđa mi se kišni sivi dan, od ljudi bude muka, to se zna i nije neka tajna, da većinu stvari volim da odradim sam, stvari oko sebe skeniram, neću da se nerviram kad vidim ljude druge, moje život predivan, upadam u trans, stvarnost oko sebe prekidam, mnogo tog mene zanima, pravim se da sam senilan, tišina mi prija, ova kiša, ova zima, ove pesme koje snimam pružaju mi taj užitak, ničemu se ne nadam, pa ne doživim gubitak, svakako sam na dobitku, svaku grešku preispitam.